Mi gledamo zanimljive činjenice. Nema crveta kod jugodrveta, ali crveta ima u vodovodima. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka ili gori je autobus kod Tašmajdan parka. Cena kvadrata se ne smanjuje, ni ljubav ovde više ne stanuje. Rado Srbin ide u vojnike jer predsednik peče palačinke. Brnabić je prozirala Mendeljejev skup O kako je lepo biti. Da. Mali pozdrav za našeg brata Boru.